Zašto nam novi zakon o radu zabranjuje da koristimo pun godišnji odmor pre 1. jula? Kako da uopšte znam kada će otići na godišnji odmor kad poslodavac nije dužan da mi najavi 15 dana unapred da mogu da idem? Može da dođe da kaže, hej, od sutra si na godišnji. Kako da uopšte planiram da otputujem negdje? A i kako da preživim taj period kad će primanja da mi se